9 sati skoro, 20 minuta 19 da budemo precizni, precizni poput bodova koje gledamo na tabeli treće futsal lige Zapad koja nas raduje. U svakom slučaju, eto, u šlagvortu ovog najave vi ste negdje naslutili ko će biti naš današnji gost. On dolazi iz kluba malog futbala, trener Miloš Đorđević. Miloše, dobar dan, dobrodošao. Dobar dan, Sale, pozdrav tebi, eto, slušacima. Ja negdje se dvojim kada imam goste koje to relativno poznajem bolje ili lošije, pa ono sad da li ću persirati ili ne, sa tobom stvarno mogu da ne persiram, tako da ćemo, tako, onako kao da smo se sreli na tribini, i da tumačimo šta se dešava na terenu. Naravno, ovdje ćemo to uraditi iz malo bolje vizure nego što bi to radila dva navijača. Imamo lepe vesti koje nam stižu iz futsala. Otkad traje ova obnovljena priča malog futbala, odnosno futsala u Požarevcu, imali smo onako oscilacije i onako uspehe i neuspehe, ali evo čini se da sada nešto ide uzlaznom putanjem, uzevši u obzir da je pred nama jedna dosta važna utakmica koja može odrediti to gde ćete se takmičiti sledeće godine. Bajina Bašta dolaze, tako? Tako je. E sad, Bajina Bašta jeste na drugom mestu, sada i da ne znate ništa o futsalu, sportu, ni o čemu, Požarevac prvi sa 34 bodova, a Bajina Bašta druga sa 22 boda, to je onako fina razlika. Jeste. Ali ako se poveća, čini se da će biti njima teško da nas ustignu. E da sad napravimo jednu malo, što bi se reklo, retrospektivu kako smo do ovoga došli. 34 bodova, ubedljivo prvo mesto, ekipa koja je selektirana, kako je sve to teklo? Je li to onak iz prošle godine pa ste pravili napad, plan za napad ove godine, ili su jednostavno desilo da ako baš dobra selekcija bude? Pa vidi, to se pravi već duži period, nego što ti Da, pa pretpostavljam, ali hajde da... Mislim da već jedno tri godine nešto radimo sa tim momcima. Naravno, svaku godinu se dopunjuje, odnosno neki igrači nas napuste, dovodimo nove igrače, ali u principu kostur je taj nekako isti, još tri godine. I na osnovu toga pravimo ekipu i konačno smo stigli bukvalno na korak od tog našeg cilja, a to je ulazak u viši rang takmičenja. Jeste, ja sad ne mogu tačno da odredim, ajde kažemo, ne datum, već godinu kada je to krenulo, ali futsal je ovako, najprej svi zovu to mali futbal, sada već svi zovu futsal, je krenula ozbiljnije, čini mi se, ta svetska infrastruktura malog futbala, sada futsala, da se organizuje atraktivna takmičenja. Mi smo bili domaćini evropskog, ili tako, Srbija, mislim, Beograd, da, i tu je zaista bila neverovatna atmosfera, ljudi to vole. Mislim da smo oborili rekord po gledalcima. Po gledalcima, da, pošto se igralo u areni. Tako je, ali ja zaista ne znam ljubitelja velikog fudbala ko ne voli da pogleda i fudbal utakmicu, naročito za ove koji vole vrhunske tehničare, jer vrhunski tehničar je gotovo svaki igrač fudbala. Vi na velikom fudbalu može da se šlepate sa malo slabijom tehnikom. Pa dobro, ajde da kažemo da je tako. Lopte, ali ovde je kontrola lopte mora da bude na najviše mogućem nivou. A jeste, manje prostor, taj pas mora bude precizan, mislim, ako ne moraš da imaš neku igru glavom, kao što je na primjer u fudbalu. Pa gotovo da nema, retki su govori, da. Ima, ali mislim, mnogo manje nego u fudbalu. Jest, i sad da se vratimo na lokalnu priču, Požarevac je ponovo zaživela. Ja ne znam koliko ljudi znaju podatak da je Požarevac, odnosno tadašnji klub malog fudbala Požarevac, to je bilo 90. godine negde, bio jedan od osnivača te neke lige zajedno sa Najsom. Jeste, Najs Niš, jeste. I onda smo negde zatajili i ponovo se vratili. Nešto se tad dešavalo, mislim, nisam tad bio u klubu. Tako je, da. A bio sam mali. Jest. Nešto je zatajalo, pa smo se tek dosta godina kasnije ponovo, kako da kažem, aktivirao ovaj klub, odnosno stupio u takmičenje regularno. Jeste. A umeđu vremenu klub je zatajio, takmičenje jeste, ali nisu zatajali ovi turniri, ovi koji se organizuju u našoj okolini. Ljudi zaista to... Pogotovo leti. Jedva čekaju, da vide. Što kaže, svako manje mesto ima neki svoj turnir i tu se eto čuvala vatra i žar tog ljubavi prema tom sportu. I onda kad ste vi krenuli, ja se dobro sećam, ti si tad bio igrač,
bukvalno u sportskom centru Požarevac ima dosta klubova, dosta sportova, ali vi ste odmah oborili rekord. Čini mi se čim se pojavila ova prva sezona kluba malog fudbala da tu najviše publike bilo i to neka pokazuje. Neka bude da ti znaš da ne pričam sam. Jeste, da, da, da. To je čisto konstatacija, ali zaista tu ne treba biti nešto ovo što bi se reklo matematički obrazovan pa vidjeti da je tu zaista bilo mnogo ljudi. Sećam se, sećam se da ste igrao tada Bela Torres, to je neki baraž. Ja sam igrao, tada sam bio igrač. Sećaš se koliko je tu publike bilo? Sećam se, mislim da je bila puna ova, kako da kažem, velika tribina, odnosno nije ona iza gola manje više, ali, ali ove su bile, da, da, pune, to je bila važna utakmica, čini se, ako mi pači služi. Mislim da je bio neki baraž za jeste, baraž, sećam se, dobro, Bela Torres, Šabac je bio, jeste. I mislim da nismo uspjeli tada, da u dva meča. Pobedili smo kući, da, ali smo tamo izgubili, pa ukupno količi, odnosno gol razlika je bila u njih u korist. Jeste, ali ako je nešto ta utakmica pokazala, to je da ljudi vole da gledaju ovaj futsal. Apsolutno. I kažeš, evo, tri godine već sad spremate ovu, ovu da, priču, radimo nešto. Koje bi trebalo da, da kulminira. Mi smo sad išli od Kulina Bana i opet da se vratimo na ovo. Ovo je cilj, što bi se reklo, ovog našeg današnjeg druženja, jeste da pozovemo još više ljudi da dođu na utakmicu, jer je ona toliko važna da ako se uzmu sva tri boda, vi otprilike pa, teško ćete spustiti ulaz. Sve si lepo rekao, trenutno je bodovna razlika 12 bodova, oni su drugi na tabeli, mi smo prvi, mislim da sa pobedom bi ovaj nekako, ajde da kažem, baš veliki korak napravili za odlazak iz te lige, odnosno prelazak u viši rang. To je druga jedinstvena liga, tako, tako tu da. Su ovako već ovaj, i tu se situacija... Dosta ozbiljnije takmičenje, mislim, jest. Tu je pod pokroviteljstvom Fudbalskog saveza Srbije i ovaj dosta, dosta ozbiljnije takmičenje. Mada, ovaj, ne znam da li, da li ćeš podeliti ovo moje mišljenje, čini mi se da je futsal sport negde gde je možda i najmanja razlika i između liga i između klubova sada trenutno. Ja se dobro sećam da ste vi u nekim pripremnim utakmicama ugostili superligaše i igrali, što bi se reklo, na ravnoj nozi sa njim u proteklom periodu. Pa vidi, u našem sportu imaš petoricu igrača koji mora da startuje, odnosno golmana i još četvoricu, tako da... ti kad dovedeš dvojicu igrača, to ti je već pola ekipa. Jeste, pola ekipa. Nije kao u fudbalu kad trebaš da ih imaš 11-oricu na terenu. Jeste, jeste. Tako da je lakše sa te strane da... Možda i to razlog tome, ali evo, ja kažem, tu se menja jer je pre nekoliko godina ekonomac iz Kragujevca bio neprikosnoven. Znači, već... odnosno ne već, nego su bili, mislim, 10 godina za redom prvaci. To ono, igramo da vidimo ko će biti drugi, bukvalno je bilo tako, oni su igrali i ono takmičenje koje je Pandam Ligi šampiona, ali tako? A svake godine su učestvovali. Međutim, nešto su sad i oni zatajili, uplele su se te neke druge ekipe, čak čini mi se su u vrhu i neke koje su sa vama igrale u nekim nižim ligama, čini mi se Vranje, ili koje beše tu pored njih. No, ne, ekonomac je sad trenutno prvi u drugoj ligi. Da, da, ali za prvu čini mi se da vrhu jedna od ekipa koja je često igrala sa vama. Igrala je sa nama Vranje. E, da. Igralo. I to hoću da kažem, zašto to hoću kažem, zato nije nemoguće da i mi, ako se sve kockice slože i skupe, da eto u nekom narednom periodu gledamo i ovaj prvu ligu u futsal. Kada ono, eto druga, kažem, je gotovo i gotovo izvesna, ali hajde da pomognemo prisustvom, da na utakmici, opet da kažemo, još jednu stvar zbog koga bi ljudi možda trebalo da dođu i zašto je utakmica toliko interesantna, oni su vam naneli jedini poraz. Jeste, to je ekipa kluba malog fudbala Bajina Bašta. Ove prošle godine su nas, to je jedina ekipa koja je nas porazila, i evo sad smo imali još utakmicu prošlog ponedeljka, ekipa Oplenca sa kojom smo igrali nerešeno. Da, to je u prošlom kolu. Ovo ostalo smo sve utakmice pobedili. Ne, i zašto je sad futsal, da damo još jedan razlog ljudima da dođu, onako lep za gledanje, tu se mnogo brzo menja, ništa nije zagarantovano, bukvalno, zašto što se svaki prekid štopuje, zaustavlja vreme, dakle nema onog što tako bi se je reklo odugovlačenja, igrate efektivno 40 minuta, a ovaj, eto, jedan podatak koji vama sad ne prija, a ide u dokaz ove priče, jeste da ste vi imali 3-1 u jednom trenutku rezultat. Pa, mislim da je bilo 2 minuta do kraja utakmice. Dakle, 3-1 do kraja utakmice i uspjeli su da tako, na 3-3. Pa ušli su domaćin Opnovce, odigrao sa petoricom u polju, 5-4. To je rizik zapravo, igraju bez golmana. Tako, gol je prazan. Gol je prazan, da. Nismo uspeli, a šanse smo imali.
Jeste. Oni su se kockali i dobili, uspeli da izvuku bod, ali nadamo se da im to neće ništa značiti, odnosno Požarecu neće mnogo štetiti. Mislim da neće, na kraju da se sve bude sabralo. Tako je, dakle Bajina Bašta, imamo 12 bodova razlike, kada odemo na 15, to će onda već biti uči 16 kola. Pa kažem, mislim da to ogroman korak. Dobro. Ako to budemo uspeli da pobedimo. Utakmica se igra u ponedeljak. Ponedeljak 19.30, standardan termin našeg kluba, sportski centar. Ulazi je slobodan, naravno, ulazi besplatan. Imaćemo onako super, što bi se reklo, mislim da će biti, mislim, ako gledamo po tabeli, a i mislim da jeste stvarno tako, da je to onaj pravi derbi. I budemo, ako gledamo tabelu, mislim prvi i drugi, mislim da je pravi onako derbi. Dobro, mi ćemo posebno proslaviti vaš, a sad ja pričam da ne bude da ti pričaš, posebno proslaviti vaš ulazak na jednoj od utakmica, ali ovu ste napravili onako da bude malo svečarska, pa imate onako neki program u poluvremenu, ako se ne varam. Imamo, doći će fudbalski klub Pressing, doći će sa mlađim kategorijom. Sa svojim selekcijama da odigraju. Pa će oni odigrati na poluvremenu, da eto ta dečica izađu da osjeti atmosferu u našu halu, tako je. Jeste, a mi pozivamo publiku da u pauzi ne ode na pauzu neće da ode, ostanu da pogledaju ono što će možda za koju godinu. Verovatno se krije neki futsaler u tim dečacima, sigurno. Odlično, šlagvorci mi dovi za ovo. Mi imamo sad taj neki u sklopu naših emisija posjećenih sportskom centru, gde iz nedelju u nedelju pričamo o požarevačkom sportu i tu neku, što bi se reklo, mantru, da je to poziv imamo naše klubove da što više uključuju naše igrače, čak ponekad neka to bude i na uštrb nekih trenutnih rezultata, ali da eto imamo da razigravamo, što kaže, naše snage. Vi ste odavno krenuli tim put. Pa kažem ti, već eto, pre tri godine kad smo krenuli da sklapamo tu ekipu, svi su igrači iz Požarevca i bliže okoline, eto, kažem da nam je igrač iz Mojlovca, mislim, to je računalo da je ne govorim, da je eto, Braničevski okrug, to je to, imate jednog stranca, ali to je opet naš čovjek. Golmana koji je iz Svilajnca, Marko Jović, a Simon je naš stari član, tako da ga mi računamo kao da je. Ali ovo su sve, i gledam, mladi je sad igrači, ne znam sad tačno koji su, ali onako... Ne znam sad da ti tačno kažem, godište, prosek. Mislim, znam, prosek, ne bi to, ne bi znao. Ali zaista jesu mlađi smo ekipa. Mladi, izuzev kapitena Živadinovića. Kvari nam prosek. Jeste, kvari nam prosek, naravno i Gostić tu isto kvari prosek. Aj, da, možda se kaže. Ali opet nemerljiv je njihov doprinos, zaista. I jedan i drugi daju. I negde bi to i trebalo tako da bude, da imaju, što kaže, oslonac. Neki spoj, da napravimo malo par iskusnih i par mlađih. Da, a i kad treba primetiti da sudija nije baš napravio najbolju odluku, bolje da stariji sa svojim autoritetom stanu iza toga. Naravno, tu su i mladi koji više nisu toliko mladi, evo, Drakulić, onako. Oni su 97. Da, da, ali skoro je veteran po svom nekom stažu u klubu. Pa da, on je, mislim, od osnivanja. I Jeremić isto je, onako, tu su odlične ekipe, imate dosta jaku i bazu mladih igrača, čini mi se, još jednu selekciju koja je onako dosta aktivna, govorimo o toj mlađoj, kako se to zove, mladinci, šta li su? Kako kažemo, junior. Da, i oni dosta dobro tu rade i prave, tako. Pa to pokušamo da od tih momaka napravimo nešto za prvu ekipu. Tako, prave dilemu treneru, da li je veći vreme. Da, tako je neki plan kluba i mislim da je zaista isprava. U svaku slučaju, Miloš, odlična zaista priča, jedna onako fina, lepa i trava kada je požarevački sport u pitanju, lep sport, brz, dinamičan. Ako volite fudbal, ne možete da ne volite fudbal, iako možda ga niste primetili do sada, eto, znajte da u svom gradu imate... Da ne bude sad ja da pričam, ali meni je zaista mnogo interesantno. Ne, ti sedi i uživa, ja ću sad da... Ako niste znali, eto, u Požarevcu imate zaista priliku da pogledate vrhunski fudbal i to je onako još jedna klasa više iznad onih turnira koje ste gledali. Tu su zaista majstori fudbala, ali ovde imate one kombinacije gde ne znate zašto trči ovamo, ono i ovamo, ali jedan put je sam ispred gola iz nekog razloga, tako da su to neke čuvene kombinacije trenera Đorđevića, koje možete vidjeti već u ponedeljak od 19:30, Pressing u poluvremenu pokazuje svoje mlade snage, a mi ćemo govoriti još uvek o tome. Sad poklonili bi mi neku kartu, ali je ulaz besplatan, tako da nema ništa, puno sreće. Ja hvala puno. Eto, već sad
bih da zakažemo jedan termin kada ćeš uoči, eto, posljednje utakmice koju igrate na svom terenu, to je Kragujevac. Jeste. Napraviti ako neku fešticu koju ćemo najaviti. Hoćemo, naravno, ovaj, da ćemo da sve bude kako treba i da bude kako treba. Obezbedimo... Jeste, da krunišete taj naš neki trogodišnji cilj. Napor i cilj i onda idemo u sledeći cilj, vi ste onda u drugoj liniji pa da vidimo šta ćemo. Onda, evo, ovaj, ja ću sad reći koji su, znači, u ovoj ligi od ovako poznatijih kluba koji su ranije ostavili neki svoj pečat u RB Valjevo, ili tako. Jeste, ovaj Metalac, Colorado, kako ih zovu, ovaj, Cirkuzanti, ovaj, čini se tako nešto iz tog grba. Tako, i oni su isto bili prvoligaši. Tako i to, baš dobri ovaj, prvoligaši, a evo, da ja pogledam sad ovako, volim što imam u statistiku, ako mi jaraš mogu da vidim ovaj, sve šta se ovaj, dešava, da vidim ovaj, samo ko igra u višem rangu, evo druga liga, s kime ćemo tamo sledeće godine. Ja sam već ono u višem rangu. A vidim da se već otišao. Da, Zrenjanin, Leskovac, Obrenovac, Novi Sad, Niš, Nova Pazova, Ekonomac. Ako ne znam, sad on će verovatno otići u Superligu. Pa oni su trenutno u situaciji kao i mi. Dobro, da ništa onda. Sa Ekonomcom ćemo tamo one godine u Superligi. Sve što se dogodi. Yes. Miloše, hvala ti puno na izvornom vremenu. Hvala tebi na pozivu. Puno sreće, najprije zdravlje za igrače, jer su svi, to te ne pitah, da li su svi... Imamo dosta problema, iskreno rečeno. Eto, vidiš, dosta povređenih igrača. Ali šta je to, mislim, ne bežimo od uloge favorita, mislim, jesmo favoriti i na papiru, i gledajući tabelu, i mislim, i domaćini smo, imamo problema, ali šta je tu, spremamo se. Ali oni koji istrče, to je najbolji tim u tom trenutku. Upravo tako i bukvalno, mislim, idemo u ponedeljak na pobedu. Tako je, mi ćemo naše ove slušalce podsjetiti i u ponedeljak, tada možemo eto i da se čujemo još jednom da ovaj podsjetimo naše ovaj, slušalce, gde će biti ovaj, u ponedeljak ujuče, završite posao, možda eto ako ste do 4-5, ne znam kako vam je radno vreme, malo iskulirate kući. Tamo vremena kući, do pola 8. I vrh, ono, odjavite se od supruge, devojke ili joj povedite i nju, ovi sa klincima, eto, bit će i drugara koji će igrati na terenu, tako da svi uslovi su tu za jedan super provod. Hvala ti još jednom, sa nama je bio Miloš Đorđević, trener kluba malog fudbala Požarevac, koji krupnim koracima hita ka drugoj ligi, da im pomognemo da to ovako i zapečate. Bićemo u ponedeljak protiv Bajine Bašte da ih gledamo u sportskom centru Požarevac od 19:30, a mi sada se isto odjavljujemo iz ovog jutarnjeg programa Nedremanje, još nekih 20 minuta odlične muzike, a vidimo se i čujemo sutra od 19:30. Iskoristit ću ovu priliku da najavim da ćemo odjeke protekle skupštine grada Požarevca i sve ono što je važno u gradu imati prilike da razgovaram sa gradonačelnikom Sašom Pavlovićem, koji će sutra biti naš gost. Ako vas ta tema interesuje, još jedan razlog da budete sa nama i sutra.